Emisija filmskog žurnara večerašnja posvećena s ženama na filmu. Da li je ženama teško na filmu, da li ima dovoljno rola kvalitetnih i dobrih i kako se žene snalaže u muškom svetu? Čini mi se da mnogo više podređeno ovaj naš filmski svet je li muškarcima. Nisu tako često prave glavne ženske uloge, kad je ceo film se, kad je žena glavna u celom filmu, to davno nisam videla kod nas. Ali eto, mislim, valjda će da bude nešto dobro po tom pitanju, ali eto imamo, razbijaju ove mladi reditelj, da kaže Maja Miloš reditelj, kada je ono, njen film je ubedljivo najomiljeniji film koji sam u poslednje vreme gledala, koji me potpuno razbio, da tako kažem, i vratio neku onako strašnu veru i nadu da će da se ponovo na pravi način oživi film. Jedno je biti peder, a drugo kukavica. Uostalom, znaš gde živimo. Mislim da niko ne bi trebalo da se ljuti što većina nas neće da sarađuje sa tim tarijama! Častična sa čekuša! Amaterska. Doći ćemo vam na gajbu, pičke pederske! A, vridi, Anti! Da ti, bre, ko sam ja? Ko je moj verenik, bre, moj muž, bre? Ubi. Još, kad se mi vratimo na vlast. Što nek se vali, majke im ga napiše.